prodali, ja ne znam kako je. Ovo vodka. Probaj onaj sad. Navali onaj lijepo i ti. Svi onaj iz njega želimo. Ima ovo jedan zavoj, ima sam predstavno. Kako ćemo duhu dobiti? Ajde da doma nekako, da neko dođe od njih. Radio agregat. Dobro. Još juče me pričao jedan tamo i dio bijelo. Bilo je Gačana, bilo je ovih Dukini, Radović tamo isto. Ajde, ima još. Oni šta vam zastup? Da dođe od tu, nemoj. Meni je ovo najvjerovatnije. Evo Vojvode, vođimo. Vojvoda pitaju zate, Vojvode. Pitaju je Volanžetske. Gore ovo, to je posla grupa. Molim. A mogu ti ti. Dobro, ti kako si? Dobro.